Gledate novi video na kanalu Kruna VD. Dobro mi došli. Ovo je jednostavan trik kako da vam pečena piletina uvek ispadne savršeno hrskava. Mnogi će se složiti da dobra pečena piletina mora da ima hrskavu koricu, ali to nam uvek ne polazi za rukom. Međutim, postoji jednostavan trik kako da uspete u tome. Pre spremanja piletine potrebno je da isečeno pileće meso prelijete ključalom vodom. Piletinu ostavite u ključaloj vodi nekoliko minuta i odmah je izvadite. Ključala voda zateže kožu piletine i tako je čini hrskavom. Nakon što pileće meso zalijete vrelom ključalom vodom, piletina ne može nikada da ispadne gnjecava. Izvadite meso iz vrele vode, ostavite ga par minuta da se prohladi, pa ga stavite u marinadu. Najbolju marinadu za piletinu pripremit ćete na sledeći način. Na pola kilograma isečenog pilećeg mesa, bataka ili belog mesa, potrebno vam je 3 kašike soka od limuna, 3 kašike maslinovog ulja, 2 kašike sitno iseckanog ruzmarina, 1 kašičica aleve paprike, 1 kašičica bibera, 5 čena iseckanog belog luka. Sve začine sem ulja pomešajte u velikoj činiji i dobro promešajte. Pileće meso potopite u marinadu i neka odstoji 1 sat u frižideru. S vremena na vreme začine promešajte i prelivajte meso. Nakon toga odcedite meso i propržite ga sa obe strane zajedno sa uljem. Po želji ga možete ispržiti u tiganju ili ga ispeći u rerni. Piletina će ispasti ukusna i hrskava. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala vam na pažnji.